Dragi ljudi, dobrodošli u drugu nedelju Maraton Akademije. Mnogo mi je veliko zadovoljstvo da smo napravili onako dobru hemiju, energiju u našoj zatvorenoj Facebook grupi. Ko nije, nek se prijavi, ima dole link. Prve nedelje smo govorili svemu onome što je potrebno da uradimo pre nego što počnemo da trčimo, a u drugoj nedelji ćemo govoriti o planu treninga. Znači, onome u stvari šta ćemo trčati, znači koliko dugo, koliko često i koliko brzo. Danas ćemo govoriti o dve teme važne, to su brzine trčanja i dužina trčanja, znači plan treninga. Pre nego što počnemo, voleo bih da vam kažem dve velike greške koje i početnici, ali i vi iskusniji polumaratonci i maratonci pravite. Prva greška jeste ono što Ameri kažu too fast, too soon. Znači, prebrzo ulazimo da trčimo ili duge distance, ili ulazimo da trčimo previše brzo. Znači, brzo trčimo kada uđemo u program. Znači, šta je tu poenta? Poštujte program i idemo polako, jako polako, obazrivo da napredujemo. Sve to će kumulativno dovesti do mnogo većeg efekta nego da sada prvih mesec dana se razvalimo, trčimo puno i onda kažemo ne mogu ili odustanem ili povredim se. Znači, jako važno je pratite program i poštujte program, nemojte da trčite više od programa i nemojte da trčite brzo programa. Sa tim u vezi i drugi veliki savjet koji bih vam rekao, to je adaptacija. Da, važno je poštovati program, ali program je tu za sve ljude, znači bilo da imate 25 godina i da ste puni snage ili da imate možda 50 godina da prvi put trčite, tu je jedan program. Znači, taj jedan program ne može da odgovara svima. Zašto je važno onda da adaptirate program i šta to znači? To znači, istrčim trening i imam snage da uradim još jedan interval ili još 10 minuta mogu da trčim. Znači, na kraju treninga nisam završio da sam totalno umoren. Ne, nego sam završio tako da mogu da uradim minimum još 10-20% treninga. To je prvi savjet. A drugi savjet vezano s adaptacijom jeste sutradan kada se probudite i vidite, znači da ste na treningu, da se posle treninga osjećate jako umoreno i niste dobro i niste sigurni da li uopšte želite više da trčite ili osjećate možda neki bol. Šta je važno? Važno je da u tom trenutku kažete aha, ovaj trening je bio težak, hajde da sledeći trening uradim ili lagano trčanje pola sata ili ću da smanjim obim, znači smanjit ću slobodno za do 80% mogu da uradim bez ikakvih problema, a mogu i 60% da uradim ako je potrebno da bi ostao bezbedan, da bi ostao na tom nivou treninga koji će mi obezbediti napredak. Dakle, dva savjeta. Nemojte da brzate i prilagodite program vašim potrebama. Prvi cilj današnje emisije jeste u stvari da vam pokažemo šta znači brzina trčanja i različite brzine trčanja. Razlikujemo tri brzine trčanja, je dovoljno da razlikujemo za ovaj naš program. Prva brzina trčanja je jako sporo, znači trčanje koje je u stvari dugo trčanje, sporo trčanje. Zovu ga LSD, Long Slow Distance ili Long Social Distance. Važno kod ovog trčanja je u stvari što, kad uzimamo taj LSD, jeste da možemo maltene da pričamo. Znači, ritam ovoga trčanja, ja ću sada pokazati, jeste tako spore trčanje da kada trčimo, možemo da pričamo. To je otprilike na nekoj subjektivnoj skali opterećenja, osjećaj 3, ocena 3-4, ako je skala od 1 do 10, to je ocena 3-4, znači lagano. I evo jedno moje dugo trčanje, kako ja to radim lagano. Evo, ja bi ovako trčao, mašem, ljudima javljam se, mogu da pričam lagano. I ja mogu ovako da trčam sat, 2 vremena, znači nije nikakav problem. Šta ćete vidjeti? Vidjet ćete ljude koji krenu da trče brzo i onda se umore. To nije dobro. Znači ja trčim lagano, skroz lagano. I kada sam trčao polumaraton 1.20, ispod 1.30, ja sam trčao znači, tempom 5.30, 6.0, znači ovo je lagano trčanje. Znači skroz lagano, ako trčite maraton 2 sata, polumaraton 2 sata i više, slobodno trčite 6.0, 6.30, nije problem.
Druga brzina trčanja, to je taj srednji tempo, mi zovemo to tempo trčanja. To je neki subjektivan osjećaj 6, 7, pa i 8, znači gde u stvari ćemo moći da trčimo maksimalno sat vremena tim tempom onda kada budemo utrenirani. Znači to je neki tempo malo iznad nivoa trke ili nivoa trke i kako budemo duže trenirali moći ćemo duže da trčimo i taj tempo je otprilike osjećaj, znači rekao sam 6-7, puls negde 70-80%. Kako to izgleda? Ja ću vam pokažem i vidjet ćete kako se i tehnika trčanja o kojoj ćemo govoriti u 5. emisiji menja. Znači, to je neka brzina trčanja, moja je ovako. Znači, tehnika postaje bolja i na satu mogu da pratim brzinu. Za mene ta brzina trčanja oko, znači to je brzina trčanja nekog tempa na 10 km, trka na 10 km ili tempo, znači trke na polumaraton, to je tempo koji hoću da osciliram oko njega. Treća brzina je brzina jako brzog trčanja i jako brzo trčanje je u stvari ono koje radimo na intervalima, znači 500 metara do 1000 metara, znači od 500 do 1000 metara i to je jako brzo trčanje i kao što sam rekao, jako je važno da pazimo na tehniku trčanja. Znači da pazimo na tehniku trčanja tako da se tehnika trčanja ne raspadne kada trčimo ove intervale jako brze i važno je da završimo trening tako sa osjećajem ne da smo se totalno iscrpili, nego da možemo da uradimo minimum još 1-2 ponavljanja ovih intervala. Ovim intervalima u stvari radimo nekoliko stvari, što gradimo znači, našu aerobnu sposobnost, jačamo mišiće, ali takođe i omogućujemo efikasniju tehniku trčanja. To je to, 3 brzine, brzo, za intervale, za srednji tempo, znači tempo trčanja, brzinama polumaratona i 10 km trke i brza trčanja i spore trčanja, znači duga trčanja, spore trčanja koje su skroz opuštene, koje možemo da radimo pričajući, a da se ne zadišemo. To je to. Autor programa po kojem ćemo se spremati je Ivan Radenković, glavni trener Beogradskom trkačkom klubu i pozvali smo njega u stvari da nam on kaže kako je osmislio ovaj program i šta ćemo mi tu danas raditi. Ćao Aki! Ćao i vi, dobrodošao. Hvala. Ovaj program je napravljen tako da može da se modifikuje i da se prilagodi svakome, i onim koji počinju sa trčanjem, ali i onima koji su već u samom treningu. Koncipiran je tako da iz nedelje u nedelju polako povećavamo trenažno opterećenje, znači povećavamo dužinu trčanja, povećavamo i brzinu kojom se trči. Jako je bitno da tu poštujemo taj princip valovite progresije. Znači iz nedelje u nedelju dužina postaje sve duža i duža, ali ne tako agresivno, već dajemo dovoljno vremena da se organizam oporavi od prethodnog treninga i da u sledeći trening uđe oporavljen kako bi mogao da postigne najbolji mogući rezultat. Ono što možete da primetite u samom programu jeste da imamo nekoliko različitih vrsta treninga. Postoje ti intervalni treninzi gde se trči jakim tempom, postoje ti treninzi gde se trči jako lagano ali dugo. I šta se tu dešava? Evo ova brzina, kada govorimo o tome da trčimo jako lagano, u stvari šta se tu dešava u organizmu? Tu je glavni izvor energije su masti. Trčimo jako lagano, pokrećemo Krebsov ciklus, masti se troše. U telu dolazi do toga da dolazi do prokrvljenosti mišića. Mi razvijamo na taj način periferni aerobni sistem. Mišići mogu da prime sve veću količinu hranjivih materija i kiseonika kako bi mogli da obave svoj rad. Sa druge strane, kada radimo one treninge koji su brzi, a kraće traju, kada trčimo jako brzo, mi tada dolazimo do toga da koristimo maksimalno kiseonik i glavni izvor energije su nam ugljeni hidrati, to je glikogen koji se nalazi u mišićima. Na taj način jačamo srce, jačamo pluća, srce ima sposobnost da u jednom udaru upumpa što više krvi u sistem, pluća imaju sposobnost da u jednom udahu udahnu što više kiseonika, da se taj kiseonik prenese do mišića i ovim treningom kojim smo radili ranije, da mišići imaju sposobnost da iskoriste sve to. Na taj način mi brže trčimo, lakše trčimo i sposobniji smo da se što pre odmorimo za sledeći trening.
Tako da kada se pravi presek svih tih treninga, vidjet ćemo da neki treninzi su lakši. Posle njih je potrebno nekih 48 sati da se odmorimo. Neki treninzi su srednje težine, posle njih je potrebno 48 sati ovih prvih 24 i ovi treninzi koji su veliki, to su A treninzi, A prioriteta koje radimo vikendom, treninzi dužine, posle njih je potrebno možda čak i 72 sata da se čitavo telo oporavi kako bi mogli da uđemo u sledeći trenažni ciklus. Ako neko preskoči neki trening i nije u mogućnosti da ga istrči, ništa nije strašno, nikakva panika. Sasvim je u redu da od ova 4 treninga jedan nedeljno i možete da preskočite. Samo je bitno da taj trening koji se preskače ne bude onaj trening koji radimo vikendom, to je naš trening A prioriteta. A postoje čak i situacije kada neko odustane od treninga, možda zbog bolesti, možda zbog putovanja, ne bude tu nedelju dana, 2 nedelje, preskoči treninge. Šta u tom slučaju? U tom slučaju je potrebno samo napraviti korak unazad. Otići, ako smo stali negde na 3. nedelji, vratiti se u 2. nedelju i nastaviti od 2. nedelje dalje pripreme do kraja. Hvala Veki što si me pozvao. Drago mi je da radiš na ovom projektu. Ako je potrebno bilo kakva pomoć oko saveta za trkače, tu sam, a mi se vidimo na trci. Hvala puno Ivice. Vidimo se u našoj grupi i u 3. nedelji.